On je meni rekao, možda će i pustiti. Sve ono što nisam imao sa Kristinom, imam sve. Sve ono što je falilo, ja imam sa njom. I kaj? Znači, ti ne možeš da živiš ovo, je Nego meni teško mi je vrati. Ja sam, znaš, ono, svi sam mi je bilo lakše znajući da je ono rato kao tu. Nema emocije prema njemu. Znaš kao, nema emocije prema njemu. Nema emocije prema njemu, ima onog dečka, lakše je, malo tu smo, ono, nazve smo, okej, okay, odnosimo. Kakav dečko? Lakše ti. Pa ti misliš da će svaki normalan dečko ovo da podržava? Ona ne bude smiješna. Ona ne bude smiješna, ona neće niko da podrži. Ako su emotivni partneri. Ako su emotivni partneri po dogovoru, onda hoće. Nijedan muškarac koji je zaljubljen u ženu. Pogle. I ovo Andrija njen gleda. I on će nju da podrži.